ne može on jedan da vuče za nos naprijed. Bili, molim te malo. Svoj bolestan, brate, neka se uči. Bili, tiše, če će nas gledati. Pa neka čuju, gospođo, pa neka čuju. Monika! Billy, ti si malo popio. Jesam, gospođo, jesam. Ja sam ovdje pod 18 časova, a vaša gospodina glomu sam još uvišnjena. To je njeni bolest. Billy, moram te malo više. Ne mogu, ma ne mogu. E, pa ti onda siđu bizne i popioš jedno piće, a ja ću reći gledanci. Šta ćete im reći? Reći ćete im da nema predstave zbog nas do ovih bolesti. Da ga niste toliko razmazili, da ga niste vi poštovali i cenili, on bi se sada drugačije ponašao. Bio bi bolji glumac i bolji čovjek. Čekaj, Beli, ti to ozbiljno misliš. Pa najozbiljnije, gospođo. E, pa znaš kako, ti onda izađi od jazda u ulici, a ja ću biti kod njega, vidit ću gde i šta se s njim dešava. Mislite, šumac govan? Da, Beli, da. A kako ću izgledati? Kaže, doći će i ja ću biti. Neće doći, gospođo, pa vi ga pa poznajete. Hoće, Beli, doći će, pa kaže ti, ja ću otići kod njega. Pa zgrabit ću ga za vrat i doći ovdje da igram. Pa čekaj, ti misliš da ja nisam izgubila živce? Pa ja sam, Beli, možda izgubila sve živce. Ure, izaći ću ti ja sam u ulici, da moram malo. Ne, nećeš, ja ću. Pa nemam razloga da se krije. U stvari, izaći ćemo zajedno. Kako hoće? Dragi gledalci, ja vam se izvinjavam. Ja se izvinjavam što? Do predstava kasni. Zamolila bih vas da se još malo strpite, a ja ću ići pogodnu ruca. Thank you.
Zašto dolazi